Filip je ekstra fighter, ja mislim da, kao što je on rekao, Dominik Cruza, to vamo tamo, to je istina. To ljudi su onda pljuli po njemu i srali, on to, šta je pričao. Dečki, samo dođite na Slavonskoj Avenue 3, pa ćete vidjeti đavola. Kad te zalijepi ti mozak odleti, znaš kako osjetiš. Jednom me nokautirao s kolenom u bradu. Znači ja sam krenuo, ne znam šta je bilo, on je tu i tu se igra i tu te štima i onda mijenja gard i te drka i ti kako ćeš krenut kad ne može, znaš, i svako ko je pametan počne razmišljati. I onda ja sam htio njega da ga isfintiram ja, da ja pola kontriram njega jer ja sam čekao njegovu kontru, znaš. Ti si čekao kontru na kontru. Ja, ali to nije došlo, onda je bilo dosadan, znaš, to je bilo onda dosadno i Forgač gleda nas. Kaže Forgi, ajde, šta je sada? Ja okej, jebi se, krenem, puf, bum, samo sam pao na pot. Šta je bilo? Koleno, kaže Fejić, oj, izvini, nisam hteo. I onda u istom sparingu me još jednom pogodio i pukla je ova. A to se baš sjećam. Još je to, ja mislim da je čak i Branimira gledala kad je CrossFit trenirao na drugoj strani. I onda u zadnjem kampu nismo ništa sparirali. Rekao sam, dosta. Nemam ništa prema tebi, ti si ekstra, mašina si. Ali dosta mi je. Ali neću više s tobom. Sorry.